Летос смо приправили ще краток спремљавальний културний програм, повабили смо три младе певке, дві сталоренчанки, една је прийшла із сусідньої общини, із Руш, да се представио, да пач покаже свой талент. То је една ствар. Друга ствар, па смо к содолеванню повабили ще лутковну скупину Совице, ки је пач за наше најмлајше приправила нову представу «Браво путка».